Pomaže Bog, dobri ljudi, ponedeljak, 16. februar 2026. gospodnja godina, temperatura plus 6, 20 časova 30 minuta. Danas se obeležava 200 godina od postojanja Matice Srpske. Svečana proslava se održava u Narodnom pozorištu u sedištu Matice Srpske u Srpskoj Atini, u Novom Sadu. I danas je cela Srbija i svi naši prijatelji iz inostranstva, doduše i neprijatelji, videli su šta je politika ovih nerazumnih ljudi koji su više od godinu dana maltretirali celu Srbiju, trudili se da zaustave napredak Srbije, trudili se da izazovu građanski rat, provocirali da dođe do krvoprolića, do paljenja, ubijanja ljudi. I danas su se oni takođe okupili u Novom Sadu da pljuju po civilizovanoj Srbiji, da pljuju po srpstvu, da pljuju po Srpskoj pravoslavnoj crkvi, da pljuju po srpskim pravoslavnim velikodostojnicima i po patrijarhu. I valjda je sada svima jasno šta su ti nerazumnici hteli i šta im je glavni cilj. Ovde nije ljudi u pitanju ni predsednik države, ni Srpska napredna stranka. Ovo je klasična srpska igra i borba za vlast. I pravo da vam kažem, sam Bog nas je sačuvao da nas ti nerazumnici ne uvedu u građanski rat. I to su generacije ljudi koji su rođeni posle bombardovanja, posle ratnih sukoba, ali najgore od svega toga što ih huškaju stariji ljudi, ti profesori, njihovi dekani, rektori koji su itekako osetili šta znači rat, šta znači opasnost za goli život, i sada su nahuškali te naivne mlade ljude da se bore za nešto, a ne znaju ni oni za šta se bore. Ja živim u naselju Resnik, opština Rakovica. Rakovica je uvek poznata po tome da je bila patriotski orijentisana i većina ljudi je glasala i za SPS, i za radikale, i za Srpsku naprednu stranku, ali čak su i u Rakovici, opštini Rakovica, uspeli da nalože te mlade, naivne ljude, a najgore što je među tim ljudima bilo je dosta i starih ljudi, roditelja te dece, da su i oni izlazili, blokirali ulice. I samo se pitam da li je ikada bilo gde u svetu, bilo u kojoj državi blokada institucija, prestanak rada, da li je bilo kome donelo neki boljitak. I drago mi je što su vrlo brzo većina ljudi u Srbiji shvatila da ta njihova deca nisu pametnija od njih, da su ta njihova deca, a i oni sami, instrument dobro plaćenih i organizovanih ljudi sa zapada, stranih obaveštajnih službi. I neko će reći, to nije tačno, dajte dokaze. Pa evo vam dokazi. Večeras je taj neki Joćimović, po mene kako se preziva taj lik, koji se obogatio zahvaljujući tim nerazumnicima. Navodno je dovezao punih 9 autobusa i kao navodno je u tih 9 autobusa stalo 500 ljudi, što je zaista jedna velika laž. Ali vam je to dokaz da to neko debelo finansira, jer taj lik kad je počinjao da podržava, da prevozi navodno studente,
On je tada imao jedan autobus i to neki Krš i počeo je da se bogati tako što je se pojavio javno i rekao da on gratis prevozi te nerazumnike i sada je čovek dobio, i sada ima ukupno 9 autobusa, znači čitav vozni park, kažu da je čak dobio i neki bager i neke građevinske mašine, znači lik se žestoko obogatio i onda su ti nerazumnici došli da pljuju po srpstvu, po srpskoj crkvi, po srpskoj tradiciji i najsmešnije i najjadnije što oni prete da će da valjaju ljude u katran, da će novinare, televizije, Informer da jašu, da ih linčuju i da će kao prvo novinari Informera biti jahani, a naravno ne smetaju novinari N1, ljudi koji stoje iza te obojene revolucije. I zaista je neverovatna stvar koliko njima smeta TV Informer, zato što ih je ovaj Vučićević, zaista, Dragan Vučićević, zaista razotkrio i ja pretpostavljam da taj čovjek radi za državnu bezbednost, jer zaista ima neverovatne podatke, dobija njihove i video i audio razgovore gde planiraju i kako planiraju da rasture sopstvenu državu. Ja, ljudi, zaista ne mogu da verujem, zar vi ne vidite da iza svega stoje te strane obaveštene službe i da im prednjače Hrvati, ovaj Dinko Gruhonjić i ljudi koji su dokazani mrzitelji Srbije i srpskog naroda. A evo vam još jedan dokaz da oni rade protiv sopstvenog naroda i protiv sopstvene države. Ne znam da li znate, ali kažu da je, ne znam, na 1000 hektara srpske zemlje oduzeto u Hrvatskoj i kažu da je oduzeto minimum 40.000 stanova, srpskih stanova na teritoriji Hrvatske, a najverovatnije broj i mnogo veći, iako nemate novca da se žalite hrvatskim sudovima i da finansirate sudske procese, država Hrvatska otima srpsku zemlju bez problema, a ova naša Ana Bekuta koju su blokaderi ovde izviždali, ona je održala koncert u Zagrebu i kažu da je bila prepuna ta njihova arena, a ovi koji su miljenici Hrvata, oni su tu istu Anu Bekutu gađali. A zašto je gađate kad je otišla žena da peva kod vaših šefova i vaših hrvatskih šefova? I drago mi je što su ljudi shvatili o čemu se ovde radi. Čak su i ovde u Resniku izlazili ljudi da blokiraju ulice. I dosta je bilo i mojih prijatelja koji su me i takođe napadali, ali mi je drago što sam ja bio u pravu i što su oni ispali zaista naivni i glupi. I još jednom ću da ponovim, kako je moguće da roditelji, profesori, nastavnici, vaspitači, učitelji koji imaju radno iskustvo, koji imaju životno iskustvo, koji imaju godine iza sebe, pristaju na tu glupu priču koju im je servirao neki majmun sa zapada, da su njihova deca pametnije od njih. Ima pametne dece, ne kažem, ali i među tom decom ima mnogo lažnih pametnjakovića, lažnih diplomiranih i osnovaca i srednjoškolaca koji su dobili te lažne Vukove diplome i koji su takođe dobili ocene na putem uvanja i nameštanja, tako da ljudi ne nasedajte,
sve je ovo jedna velika farsa